Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Poštovani moji, kao što vidite ispred vas i mene, su fileti. Filete slića nešto slabo sada mogu da se nađu, pa sam kupila neke filete ovog soma. Sve ukupno 2 kg i 300 g. I naravno, skuvat ću. Pre nego krenem da kuvam, evo ubacit ću pola štapa prazi luka. Znači ovako nećemo da seckamo, nego u veće štapiće. I evo još jedan. Zatim par listića ovog lovora. I pibera u zrnu. I jednu glavicu belog luka, ali ja sam je oprala, ali neću ništa da skidam, nego ovako da se kuva, da kada se ovi fileti skuvaju dobiju fantastičnu boju, pardon, ne boju, ukus. Malo od lovorovog lista, malo od bibera, malo od prazi luka, malo od ovog belog, tako da će da se dobije fantastičan rolat. Eto, na kraju sam rekla šta pripremam, znači rolat sa ribljim filetima. Krećemo odmah sa radom, neka se kuva i njemu je potrebno nekih 15 minuta, pa potom nastavljamo dalje. I evo, poštovani moji, kao što vidite, nakon samo 15 minuta ja sam ove filete izvadila iz vode. Voda je i dalje tu. Evo, pokazat ću vam da vidite. Tu je prazi luk, znači i ovaj lovarov, i beli luk, i biber, i ova voda neka je, a ribu, zapravo filete, nosim samo malo da se ohlade. I evo, nakon nekih 10 minuta ja ću sada malo da je usitnim, da bi se još samo malo ohladila. Eto tako. Brže da ide. Ubacit ću limunov sok, obavezno. Pola limuna. Zatim sok od jedne od naranđe, također manje od pola. Pa onda jednu crvenu papriku, crvena, sitno seckana. Dve kašičice soli, onako ravne, da ne bismo preterali. Zatim začince, jedna ravna supena kašika. Jedna ravna kašičica aleve. Dve ravne kašičice belog luka u prahu. Jedna ravna kašičica bibera. I majoneza posnog, jedna supena kašika dobra, to je umjesto ulja. Da prosto kada se rolat napravi da ima malo i svoje masnoće. Znači, verujte, ukusnije kada se ubaci postan majonez nego ulje. Jer sam pravila, pa zato vam i kaže. I sada normalno sve ovo se fino, lepo sjedini. Ova kašičica mi nije potrebna. I ostavit ćemo naravno da se još malo ohladi. I ako treba još dodati soli, ove vegete ili šta god, dodat ćemo, nikakav problem nije. I evo, kao što vidite, poštovani moji, ispred vas i mene je litar i po vode. Koristit ću naravno post. Ovaj želatin, naravno posni, biljni. Inače, on, sad ću vam reći, dovoljan je za želiranje. Jedna kesica više od 1 kg, ovdje ima 2 i 300, te stoga ja ću staviti 2. Inače, na jednu kesicu ide litar vode. Ja sam ovdje dodala malo više. I sada, evo, jedna kesica. Inače, što se tiče
Postnog želatina možete u svim prodavnicama zdrave hrane da ga kupite. Ovako nekako malo i teže. Evo, dodat ću drugu jer je to ipak bilj. Evo još jednom da vidite. Evo ga. Postni biljni želatin. I sada sve to dobro promešamo. I onda uključim ovu ringlu i mora da proključa, znači do tačke ključanja, voda sa želatinom. Znači mora da proključa, to je jako bitno. I evo malo se onako fino lepo istajalo je malo, stavila sam začine, mogu vam reći da je sve potoman kako treba, ništa dodavala nisam, sve onog što ste vidjeli. I sada lagano dodajemo ovaj želatin i odmah ga mešamo sa ribljim filetom. Znate kakav je ovo rolat? Ovo je rolat neverovatnog ukusa, verujte mi. Evo, pripremila sam prijanjujuću ovu foliju i sada lagano kašikom dodajem riblje filete. I evo, poštovani moji, ovo je voda gdje je pravi luk, lovorov list, biber i beli luk. Znači, ja tu vodu nisam bacala i sada ću, kako sam prijanjujućom folijom uvijala riblje filete, spustiti ovako dole svaku. Tri rolata sveukupno imam, jer je zbog šerpe mogla sam recimo dva rolata, ali ne bi mogle, ne bi rolati lepo stali. Ovdje. I evo, sada se oni fino, lepo kuvaju. Ringlicu sam uključila i sada neka se kuva. Znači imamo tri rolata. Njima ne treba puno, neki pa 20 minuta, neka optimalna temperatura između 5 i 4 i što se ovih ribljih fileta tiče, zapravo sada rolata, bit će još malo gotovi. I evo, poštovani moji, nakon tačno 25 minuta, kao što vidite, što se tiče ribih fileta, a i sada rolata, njemu ne treba puno, nakon isteka 25 minuta, evo, isključit ću i izneću da se ohladi, ali izvadit ću iz vode. To se brzo hladi, poslije ću da odvijem lepo prijanjujuću foliju i lijepo posle sečemo u fine, prelepe rolatiće. Ovo stvarno vredi pripremiti.
I evo, poštovane moji, drage moje ženice, drage moje duše, dragi moji pratioci i prijatelji, kao što vidite, riblji rolati su na stolu. Stvarno su fantastičnog oblika, lako se seku, normalno, stavili smo, vidjeli ste i sami, postan ovaj želatin, te stoga možete da pripremate ovakve riblje rolate koliko god hoćete. Evo vidite, ovo je bukvalno sve od ona tri rolata, a verujte, ovo je druga daska, manja, i ovdje pogledajte. Ako želite, napravite, nećete se pokajati, ništa nije teško. Ja sam stavila litar i po vode i dve kesice onog postnog želatina. Mogu vam reći da nije više onaj postav želatin kao što je nekada bio, te stoga možete, mislim, sve je ok, potpuno je, vidjeti sami, ništa ja nisam radila mimo toga što sam snimala, ali sada poučena iskustvo, sada bi stavila litar vode i tri kesice želatina, dve kesice želatina na litar vode. Svakako se stegla, ali sam čekala, iskreno da vam kažem, sat i po do dva dok se onako dobro stegla. Moglo je to i možda i brže, ali i možda i ne, zato što je bilo baš onako vruće, te stoga napravite slobodno, bez straha, bez ičega. Kažem vam, želatine možete da kupite u svim prodavnicama i zdrave hrane i tamo gdje je prodavnica za kolače i torte, jer idu posljednji dani pa se onda kupuje postan ovaj želatin i za torte i za kolače i za sve. Eto, ja sam napravila, ja ovo pravim, stvarno sve što pripremam, ja kada dođe post i krsne slave, ja stvarno volim da to bude onako dekorativno, ukusno i lepo. Verujte, sve što više stavite beli luk, ja sam stavila jednu glavičicu, vi možete dve, eto i opet kažem vam, možete da stavite šta, mislim, po želji, naravno, samo da nije preslano. I evo sada, ja neću nožićem jer držim jednom rukom, kako se zove, samo da vidite, evo, znači kompaktno je, ništa se ne lomi, pogledajte, stvarno ovo vredi pripremiti. Ovo vam najiskrenije pričam. Milina jedna. I onda ja volim ovako malo dozgo. Ovaj sokić. I to je s ovom salaticom milina. Verujte. Eto, toliko što se tiče današnjeg videa. Ako želite napraviti vi, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Leta pozdravlja moje ženice. Sve vas ljubim, grlim, pozdrav za moje pratioce, hvala vam na ukazanom poverenju, pozdrav za moje prijatelje i do nekog sljedećeg videa, ukoliko već sutra, eto vaše Lete sa nekim novim receptom. A do tada, ja vam od srca želim svima svako dobro, puno zdravlja, kako vama, tako i vašim najmilijima. Do sljedećeg videa, čao i svako dobro!